Danima prozivan da na izbore ide bez programa, Aleksandar Šapić odlučuje da izađe pred javnost i građanima saopšti glavne smernice programa. Osim floskula o boljem javnom prevozu, izgradnji vodovoda i kanalizacije, za koje nije imao rešenje, ni kada je bio pomoćnik Dragana Đilasa, Šapić iznosio i neke neverovatne ideje, kao one da turizam neće biti u njegovom fokusu kao gradonačelnika. I turisti ne mogu i neće nikada biti u centru pažnje politiku koju jedna ozbiljna gradska uprava treba da sprovodi. Šapić nijednom u svom govoru nije odgovorio na mnogobrojne navode o zloupotrebama javnih resursa za koje ga optužuje opozicija na Novom Beogradu, ali je sam sebi odgovorio na pitanje kako će opština bez njega kada više ne bude predsednik. Opština Novi Beograd mojim odlaskom može samo da dobije, verite, izgubiti sigurno neće. Iako je pred obraćanje javnosti preko društvenih mreža bukvalno iznosio žalopojke što će ga mediji bojkotovati, desilo se upravo suprotno. Novinari su gotovo sat i po strpljivo slušali Šapića, koji je tokom govora neprestano zamuckivao, bio vidno nervozan, pa čak i u jednom trenutku nepristojno zamolio dve žene da napuste salu. Ja bih zamolio dve gospođe u levom ćošku, ako možete ili da izađete da pročaskate. Nisam baš kao Napoleon da mogu da radim pet stvari isto vreme, pa malo gubim koncentraciju. Ali potrudit ću se da... Za sad mogu da trčim i da slušam muziku u isto vreme. Šalim se. Tokom govora Šapić nijednom nije odgovarao na optužbe o zloupotrebama u radu sportskog centra 11. april ili organizovanju besplatnih programa za građane Novog Beograda, iako je to u najavi događaja obećao. Ni tokom razgovora sa novinarima Šapić nije želeo da da objašnjenje na optužbe na njegov račun, neprestano ponavljajući da dokaza, ako postoje, treba predati sudu. Opet ponavljam, svako ko na bilo koji način misli da sam prekršio bilo gde zakon, njegova građanska dužnost, da to prijavi nadležnim organima. Policija se nalazi u opštini već godinu dana. Nema papira koji nisu izokrenuli. Pitajte one koji su poslali policiju, jeli, zašto su tu. Budžetska inspekcija je napravila izveštaj na 800 strana, koji je takođe predat policiji, u kojoj nema nijednog krivičnog dela, ima svašta su ispisali. Ukoliko je promaklo policiji za godinu dana da ustanove nepravilnosti ili krađu na 11. aprilu ili bilo gde drugo, a vi za to imate saznanja, ja vas molim da odete, evo supio ovde pored, da odete i da prijavite, to je vaša građanska dužnost. Novinare me zanimalo i da li je Šapićev doktorat plagijat. Kako je sam rekao, ni sam ne zna koliki je kvalitet njegove doktorske disertacije, koje je ocenio kao jedinstvenu. To je jedinstvena disertacija koja možda ništa ne valja, ali jedinstvena, moja je. Poštovao sam zakone ove zemlje, Ministarstva prosvete, diplomirao, to jest branio doktorsku disertaciju na fakultetu koji ima i akreditovan od Ministarstva prosvete. Ako taj fakultet ništa ne valja, ako komisija koja je meni ocenjivala disertaciju koja je bila na javnom uvidu takođe ništa ne valja, oni mogu i sutra da mi oduzmu. Ja sebi tu disertaciju nisam dao. Ono što odgovorno mogu da kažem, da nikom je nisam ukrao, ne postoji osoba koja je tu taj rad uradila pa sam ja od nje oteo. Ona je jedinstvena, a koji je njen kvalitet, to morate pitati ljude koji su ocenili. Šapić je otišao, a njegovih odgovora na optužbe o zloupotrebama javnih resursa i dalje nema. Možda je rešenje upravo ono što je predložio i sam Šapić, da se u čitavu priču uključe i pravosudni organi.